Uopšte. Dobra, ajde, poruri čovjeku nije. To nije čovjek, to je Miki skupio. Znate, kad mislim, pojao sam ti keksi, tu Miki na politanku. Ne mogu hvala. Pojao sam kekse, dva, tri i jabuku. Pa zato ti je muka. Ej, ali nisam gladan, uopšte bude jedan, koliko mi se slošilo od ovu. Ja sam jela. Ja kad sam slobo trčao, sve okej, okay, nekad sam stao. Da, to je najgore kad stane. Ja isto. Kad nisam umro, je bim. Ali ja sam trenirala atletiku, trčala sam, noš koliko nikad mi se nije tako desilo. A zašto ovde non stop sedimo, ne idemo? Dobre, nema kondiciju. Pa jedeš hranu, veruj mi da te testo guši. Da. Testo, ja sam ja sad one uštipke sam jela i trčala. Tela sam da umrem, vidiš na noz da mi izađu oni uštipci. To ću ja da na dijetu i da cigare. To je to, čovaka. Ovo. Žuta slana. Drži manju to pet.